Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz kompleksnih brojeva gde imamo neke module kompleksnih brojeva, znači ako za neki kompleksan broj set važi da je modulo od set minus 1 plus i kroz modulo od set minus 2 plus 2 i jednako 1 i modulo od set kroz modulo od set minus 1 minus i jednako 1, koliko nam je onda imaginarni deo od i puta konjugovano set. Dakle, mi ćemo krenuti da radimo ove jednakosti jednu za drugom kako bismo dobili nešto jednostavnije jednakosti i najverovatnije neki sistem. Nakon rešavanja tog sistema možemo da dobijemo tražena rešenja. Znači, mi znamo da ako imamo neki kompleksan broj set, da možemo da ga napišemo kao x plus i y. Ajmo, znači, da se fokusiramo na ovu prvu jednačinu. Znači, imamo set minus 1 plus i kroz set minus 2 plus 2i. To treba da bude jednako 1. Znači, svuda umesto set ćemo pisati x plus i y. Znači, imat ćemo x plus i y minus 1 plus i kroz x plus i y minus 2 plus 2i da je jednako 1. Sad ćemo ovdje grupisati realne imaginarne delove, dakle realan deo ovdje x minus 1 plus, a imaginaran je zajedničko je i izvučemo ispred zagrade, a u zagradi će ostati y plus 1. Kroz dole imamo x minus 2 u običnoj zagradi plus i sad, znači, izlačimo ispred zagrade i za ove koji imaju i, kad izvučemo i ovde ostaće y, kad izvučemo iz 2i i ostaće plus 2 da je jednako 1. I sad je to po formuli jednako, koristimo onu formulu za modulo kompleksnog broja, znači imat ćemo da je ovo jednako korenu iz x minus 1 na kvadrat plus y plus 1 pa na kvadrat kroz koren iz x minus 2 pa na kvadrat plus y plus 2 pa na kvadrat da je jednako 1. Pa sad možemo jedinicu napišemo kao 1 kroz 1, pa ovako unakrsno da izmnožimo. Drugim rečima, dobili bismo da je koren iz x na kvadrat minus x minus 1 na kvadrat plus y plus 1 na kvadrat jednako korenu iz x minus 2 na kvadrat plus y plus 2 pa na kvadrat. Sad sve to kvadriramo i dobit ćemo da je x minus 1 pa sve to na kvadrat plus y plus 1 pa sve to na kvadrat jednako x minus 2 pa sve to na kvadrat plus y plus 2 pa sve to na kvadrat. Sad ovdje primenjujemo formulu za kvadrat binoma, znači prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat, slično primenjujem i kod ovog drugog, prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat da je jednako, isto ovdje primenjamo, bit će x na kvadrat minus 4x plus 4 plus y na kvadrat plus 4y plus 4. Možemo da poništimo x na kvadrat, y na kvadrat, y na kvadrat i možemo recimo ove x-ove da gurnemo, ovo da gurnemo sa leve strane i y možemo sa leve strane, a ove brojke ćemo sa desne, znači ovo plus 1 i ovdje ovo plus 1 ćemo prebacivati sa desne strane. Znači ostaće nam 4x prebacujemo, minus 2x prepisujemo, plus 2y prebacujemo, minus 4y, plus 2y prepisujemo, minus 4y prebacujemo, da je jednako 4 plus 4 minus 1 minus 1, znači ove dve jedinice smo prebacili, 4x minus 2x to je 2x, 2y minus 4y je minus 2y, da je jednako 4, 4, 8 minus 2, 6. Sad podelimo sa 2 i dobijemo da x minus y jednako 3. Ovo će nama biti prva jednačina. Ajmo sada da iskoristimo drugu ovu jednačinu, dakle imamo modulo od set kroz modulo od set minus 1 minus i,
treba da bude jednako 1, odnosno imamo da x plus i y kroz x plus i y minus 1 minus i jednako 1. Ajde, ovo možemo i da pomnožimo, znači imat ćemo da x plus i y jednako, znači kad pomnožimo celu jednačinu s ovim ovde dole, sa ovom zagradom, dobit ćemo da je to jednako x plus i y minus 1 minus i, odnosno ovde možemo odmah zamenimo, to će biti koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat, da je jednako, a ovde možemo da grupišemo ove realne, znači to će biti x minus 1 kao realni plus, a kao imaginarni će biti y minus 1 i izbacimo ispred zagrade. Dakle, imat ćemo da je koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat jednako koren iz x minus 1 na kvadrat plus y minus 1 na kvadrat, pa sve to kvadriramo i dobit ćemo da je x na kvadrat plus y na kvadrat jednako x minus 1 na kvadrat plus y minus 1 na kvadrat, pa sad imamo da x na kvadrat plus y na kvadrat jednako x na kvadrat minus 2x plus 1 plus y na kvadrat minus 2y plus 1. Skratimo x na kvadrat, x na kvadrat, y na kvadrat, y na kvadrat i dobijemo, možemo sve prebacimo ove brojeve sa leve strane, mislim promenljive delove, i dobit ćemo da je 2x plus 2y jednako 1 plus 1, odnosno 2, podelimo jednačinu sa 2, imat ćemo da x plus y jednako 1. Sad imamo sistem od ove dve jednačine, pa možemo da ga rešimo. Ajde, ja ću prepisati ovu prvu jednačinu ispod ove druge, dakle imat ćemo x minus y da je jednako 3. Kada saberemo ove dve jednačine, znači saberemo prvu i drugu, imat ćemo x plus x da je 2x i ovo plus y i minus y se ponište, 1 plus 3 je 4, znači to je jednako 4. Kad podelimo jednačinu sa 2, dobit ćemo da x je jednako 4 podeljeno sa 2, odnosno da x je jednako 2. Koliko nam je onda y, pa možemo da ubacimo bilo gde, recimo ubacimo ovu prvu jednačinu, dakle x nam je 2 plus y, ne znamo koliko je, da je jednako 1, imat ćemo da y je jednako 1 minus 2, odnosno y će biti jednako minus 1. E sad pazite, kad vraćamo šta treba se dobije, znači potrebno je da nađemo koliko je imaginarno od i puta c konjugovano, koliko nam je c, c smo rekli da je x plus i y, odnosno c je jednako x nam je 2, a y je minus 1, znači to će biti 2 minus i, odnosno c konjugovano će biti jednako 2 plus i, znači konjugovano se dobija tako što se promeni ovaj znak u sredini. Koliko je onda i puta c konjugovano? I puta c konjugovano je kad imamo i puta 2 plus i, to je dalje jednako i puta 2, to je 2i, i puta i je i na kvadrat, znači plus i na kvadrat, a mi znamo da i na kvadrat minus 1, znači imat ćemo da je to minus 1 plus 2i. Potrebno je da nađemo koliki je imaginaran deo od toga, znači imaginaran deo od i c konjugovano je jednak, gledamo koji imaginaran deo, znači imaginaran deo, ovaj minus 1 je realan, a ova dvojka je imaginarna, znači imaginaran deo je 2. Znači uzimamo i zaokružujemo kao tačno ovo rešenje pod b u pitanju je 2. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.